Od 2013. godine do danas Air Srbija je napravila korak od 7 milja od beznađa do zvezdanog neba. Svaki izazov koji se našao pred ovom kompanijom, poput pandemije koronavirusa, ona je uspešno prevazišla. Za kratko vreme Air Srbija organizovala je letove širom sveta kako bi se naši građani vratili iz inostranstva, neophodna oprema prevezla. Sada, pred ovom kompanijom, stoje novi izazovi i uspesi. – 2013. godine predstavljen je prvi avion pod imenom Air Srbija. Air Srbija 500, runway 30, clear for takeoff. A već 2016. odvio se i prvi direktan let za New York. Živeo sam za to i radio sam za to od Air Srbije, od propalog jata, uništenog potpuno, koji je bio za zatvaranje, bez jednog aviona koji je bio mlađi od 20 godina. Napravili smo izvanrednu kompaniju koja sad širokotrupnim avionima leti za New York. Klupko se odmotalo. Danas, skoro deceniju od osnivanja, avioni Air Srbije lete na više od 70 destinacija. Mada reklo bi se, to je tek zagrevanje. Pa to izgleda fantastično. Dosta zahtevno je bilo u prvim godinama prelaska iz jata u Air Srbiju, obnova flote, promena flote što se tiče jet aviona, prešli smo sa flote Boeinga na flote Airbus. To je bilo dosta zahtevno za sve nas, ali smo se na kraju dobro izborili sa svim izazovima. Očekujeme da ovu godinu završíme od više od 2,7 milijuna putníka na letovima naše kompanije. Ambiciozno smo postavili ciljeve za 2023. godinu i spremno ideme napred. To znači da u odnosu na prethodnu u novoj letnjoj sezoni Air Srbija uvodi dodatne 22 destinacije. Već se leti za Maltu, Tianjin i Malagu, a od marta na listu se dodaje još 19 novih letova. Sjajna vest svakako je direktna veza sa Kinom. Nedávno smo nakon više od 2 decenije pauze ponovo poletjeli i ka Kinu. Bio je to jeden od našich největších projektata, nejvážnějších projektata u 2022. godine. Naša kompanija je jedna od samo několika u Evropi koje imaju direktné letové do azijské země. Sada letíme u Tianjin i u budoucnosti nadamo se i do drugých vážných kineských gradova poput Pekinga i Šangaja. Novi letovi sa novom flotom. Air Srbija ide u korak sa svetom i modernim trendovima u putničkoj avijaciji. Flota je osnažena i podmlađena. Trenutno u floti Air Srbije mi brojimo čak 21 avion, od toga 2 Airbusa 330, avion namenjen za naš dugolinski saobraćaj ka Kini, ka Americi. Od početka godine smo dobili ukupno 7 novih aviona. Zanovili smo flotu Turboprop, dobili smo 4 nova aviona ATR 600. Planiramo da u sledećoj godini dobijemo još 3 nova aviona. Novi član porodice je i Airbus A330, koji je skoro stigao u Beograd. Presvučen u boje Air Srbije, ovaj moćni širokotrupni avion poneo je lik Mihajla Pupina. Ovo je jedan fantastičan avion, stvarno veoma je praktičan što se tiče dugolinskog saobraćaja, dvomotorni avion. Raspon krila mu je čak 60 metara, dužina 59, ima fantastične motore, u pitanju su Rolls-Royce motori i Trent 700, jako ekonomični i u odnosu na konkurente drugih proizvođača dosta lakši. Uveliko leti za New York, a u aprilu ga čeka obnova putničke kabine. Uz modernizaciju sve će do najsitnijih detalja biti u skladu sa imidžom Air Srbije, a dug put u novom interijeru biće i znatno komforniji. Novi interijer, nova sedišta, tako da to sa nestrpljenjem očekujemo da se to završi, da vidimo izgled nove putničke kabine našeg novog aviona. Cilj nam je da putnici pružimo maksimalnu udobnost tokom putovanja bez obzira na klasu kojom lete. Lestvica uspeha sve je viša i ime srpskog nacionalnog avioprevoznika prepoznaje se svuda u svetu po kvalitetu i zauzima sve važnije mesto na svetskom nebu. Kako biste možda u jednoj reči ili ukratko jednoj rečenici opisali Air Srbiju? Agilna i preduzimljiva, spremna da se menja na bolje.
A ta spremnost na promene je konstantna od 2013. godine i bila je ključ uspeha Air Srbije, da svoje letove razgrana i učini profitabilnim. A sa novom flotom uzletna pista popločana je novim šansama. Avion Mihajlo Pupin sprema se za put ka Njujorku. Već od početka sledeće godine leteće za Tianjin, a kasnije i za Chicago. Na putu ka novim uspesima krila Air Srbije seku sve veće daljine. Za televiziju Pink, Nikolina Berga.